prihodi će nam biti nekde oko 308 milioni, nekih 250-260 hiljada dinara, nažalost prvi put ćemo i rashod imati preko 300 miliona, nekde oko 307 miliona i 500, tako da je zaplanirana neka dobit od 700-800 hiljada dinara, što će verovatno biti više. Ove godine ćemo imati možda i desetak miliona, jer se tokom godine dešavaju neki poslovi koje sada ne možemo predvideti, a ono što će obeležiti godinu, pored normalno kupovine još jednog kamiona i svih onih kontejnera i mobilijara i radova na zelenilu, to će biti povećanje plata radnicima, što mene raduje. Dugo su naši radnici sa onim niskim platama i sa onim umanjenim od 2014. godine, ili tako beše. Tako da ćemo tu imati jedno veliko povećanje. Platni fond će nam se povećati za nekih 35-6 miliona, odnosno ta davanja za zarade. Pa nas je to i usmeravalo kako ćemo planirati, jer je stvarno veliki iznos u pitanju. Tako da smo eto napravili program koji će uspeti, uspećemo mi to u narednoj godini i da isplatimo te uvećane zarada. Dakle, po radniku će to biti 10-11 hiljada dinara, što stvarno nije malo. Uspećemo i da održimo nivo i higijene i čistoći i lepote našeg grada, a normalno investicije nikada nisu bile problem, pa verujem da neće biti ni ove godine. Mi na kraju ćemo valjda uspeti da iskažemo i pozitivno poslovanje. Radi na sekundarnoj separaciji, već se radi to postrojenje koje će koštati nekih 200 miliona dinara, tako da i tu želimo da što manje tog smeća deponujemo gore na deponiji ili da ga odložimo na deponiji ili da ode negde u vazduh, zemljište, da nešto zagadi. Dakle, odmah ćemo odvajati, reciklirati, što jeste, da ne kažem sad neki trend u svetu, ali jeste nešto normalno. To što sad radi trenutno neko tamo u svetu, mi ne radimo, ali to jeste nešto normalno, čuvati svoju okolinu. I mi imamo jedan od naših ciljeva je i prioriteta i očuvanje životne sredine, pored svega što ljudi moraju da rade i što jeste nečiji posao, moramo obratiti pažnju na životnu sredinu, tako da smo i mi posvećeni tom poslu.